Ovo nisu očekivali. Miljana Kulić zajedno sa svojim izabranikom Lazarom Čolićem Zolom otišla u Rajski vrt kako bi razgovarali sa drvetom mudrosti o testovima za vožnju koje Zola morao da položi kako bi produžili zajednički boravak na Rajskom ostrvu. Zdravo učiteljice Miljana, zdravo Zola, kako ste mi, reklo je drvo. Učiteljica se baš sprema, rekao je Zola. Kakav je učenik, pitalo je drvo. Od 295 pitanja na sva je znao odgovor, samo se na tri zbunio. Veruj mi da sam iznenađena koliko memoriju ima. Išla sam nasumično, postavljala mu pitanje, iznenađena sam njegovom inteligencijom. Ja sam učila dosta toga, imam fotografsko pamćenje, odgovorila je Miljana. Doneo sam sledeću odluku, tek utorak će vas ispitati, ja ili neko drugi, o tome će odlučiti veliki šef. Do utorka Zola mora tako da nauči da briljira, jer neće imati pravo ni na najmanju grešku, reklo je drvo. Dobro, drvo, ima još tri dana, potrudit ćemo se da nema ni jednu greščicu, istakle Kulićeva. Zola treba da bude ponosan, reklo je drvo, i da pamti koga je naučio čak i kada se ne budemo zajedno. Malo sam se rastužila kad sam ovo rekla, želim da ostanemo zajedno zauvek, odgovorila je Miljana kroz suze.